Gradonačelnik Kragujevca. Nismo u Kragujevcu, blizu smo Kragujevca, selo Čumić, a ovo je pa jedna od najstarijih škola u Srbiji iz 1792. godine, verovali ili ne, i kažu da je ovo, Nikola, bila ta prva učionica, pa sa toliko je đaka bilo da se smeste ovde, a pored, ovo je u stvari protino etno selo, a škola i nosi naziv po proti Stevanu Popoviću, tako da interesantno i neobično, i znači evo tu je i ova kolevkica. Nikola, vi ste domaći, pa ste ponosni na ovo etno selo? Kako da nismo, na jedno mnogo lepo kragujevačko selo. Inače, vi dobrodošli meni u Šumadiju, naš kraj koji je poznat pre svega po dobrom gostoprimstvu, dobrim domaćinima, lepim šljivarima, lepim voćnjacima, ženama, vrednim ljudima, pa i damama, naravno, hvala Bogu. Imamo priliku danas upravo budemo u Čumiću, jednom od najjačih sela šumadijskih, zaista živo, kvalitetno selo u kome ljudi ozbiljno radi i odavde ne odlaze. E, to je interesantno. Tako je, ne odlaze. Znači, odavde nema da se juri Švajcarska, Kanada i daleko bilo ove zemlje Beneluksa. Nikako, znači, upravo tih 10 prstiju, vrednih 10 prstiju šumadijskog seljaka i porodica koji ima i deca koje se tu okupljaju i nastavljaju tradiciju, jesu upravo ono što vredi i što je ta neka vrednost koju moramo da čuvamo. Možda tradicionalna, ali bez vremena. Drago mi je što je grad Kragujevac to prepoznao, ulaže u agrar. Ovde se bave interesantno, ne toliko stočarstvom, ali voćarstvo i cvećarstvo. Pa sad baš nešto razmišljam, neko ovde, vjerojatno muškarci kad se udvaraju, ne nose cveće, kad cveća ima. Neko ponese, rad kapnu, deo branika, brisač od tasta budućeg, pa kaže, tasta je ovo je jedan, a ovo je drugi je kod tebe. Tako da, ako ćeš ćeru da daš, da se menjamo. Pa sveća svakako suviše ima na ovom terenu, tako da bi bilo možda i malo neprimereno da se ono nosi, ali verujem da naši šumadinci znaju kako da pristupe damama i ne sumnjam da su dobri u tome, ali svakako imat ćete priliku i njih da pitate. Tako je. Koliko izdvaja grad Kragujevac za agrar? Evo, grad Kragujevac je prošle godine, ali ovde govorimo isključivo o subvencijama, znači za poljoprivrednu mehanizaciju, za poljoprivredne mašine, za osemenjavanje, za sadnice, za plastenike. Prošle godine odvajao 25 miliona, ove godine smo rešili da to dupliramo, izađemo na 50 i koliko god odvojimo nije dovoljno, ali se zaista trudimo maksimalno da iz svog budžeta izvučemo što je više moguće, jer u suštini znate ono staro našu koje kaže da zadovoljan seljak, zadovoljan i grad. Pa i to je tačno. To je uvijek tako bilo. I to je tačno. Škola renovirana. Kako da ne. Isto je grad, znači, odvojio i tu sredstva. Kako da ne. I dosta đaka. Evo to što kažete, iz ovog sela se ne beži. Ne. I to je zaista odličan primer za sva druga sela u čitavoj Srbiji. Zaista šta znači kada je selo organizovano, kada su ljudi vredni, radni i kada drže svoje porodice na okupu. Ja se zanosim tom idejom da kao iz grada dođem na selo. Sad sam ispromovisao Čumica kad navale, ovi, čekajte ljudi, polako, pa nema toliko žena i toliko, znači nema za sve. Prvo idemo po starini, Nikola, mi sad što te znam, ali mislim, mogu bi da neka preporuka da se ja ovde, a? Pa, dogovorit ćemo. Mogu, imam tih 10 prstiju, nego nije me nešto Bog stvorio za... Šta mi ti predlažeš, možda to cveće, to nije loše. Za tih 10 prstiju ne znam šta da ti kažem, ja imam te snove odlasku u moju Dobraču i da pobignem u nekom trenutku tamo da smirim malo glavu, ali ja kad... uzmem nešto da uradim, uvek mi malo bolje dođe pomoć nekog koji je više u tom poslu i seti se one čuvene kada u onoj seriji našoj kaže Striko, kad mu ovaj iz Beograda kaže ja bih Striko da radim neku poljoprivredu, on mu kaže nemoj sinko, naučit ćeš i sebi i zemlje. Sjajno, dobro mu je rekao. Dobro mu je rekao. Aleksandar Jovanović, direktor ove škole. Sale, ti nisi iz Čumića. Gde si? Ti si... Ja sam jedno selo pored Čumića, Vlakta se zove. Faktički, ja sam odrastao ovde sa ljudima iz Čumića. I sad, pazi, logično bi bilo da si ti ljubomoran na njih i onda gledaš sve kontra, da im renoviraš školu, da sve ovo napraviš ovde, da bude puštaš neke besne pse po dvorištu. Međutim, ti nisi to mogao da uradiš, jer prosto i ti uživaš u lepotama ovog sela i mogu da ti kažem, opasno ste posao napravili.
Kad je ovo renovirano? Škola je renovirana ove godine. Dobro. 2021. da kažem, veliki novac je uložen, grad Kragujevac je uložio, tako da imamo sad sigurno najbolje uslove u Srbiji za rad naše dece. Ima i dece, dosta ih ima. Hvala Bogu, ima dece, 120 sad imamo đaka. Čumić je prvo bogato selo, drugo oni ne odlaze sa sela, ostaju tu zato što su pre svega vredni, a posle i obrazovani, trude se da podignu i svoju proizvodnju i to što rade na jedan viši nivo. Zato ja nisam ljubomoran, jer ono što ja znam, ja sam malo doneo njima, a oni što znaju, obučili su mene. Razmena. Tako da je razmena, pa smo uspešni. Školu podigao kralj Aleksandar? Kralj Aleksandar, posle jednog zemljotresa, škola stara se u Čumiću srušila, ova je sazidana i useljena 1936. godine. I tu arhitekturu je radio čovjek iz Čumića, čuveni arhiteta Gačić, a takva ista škola je i u Orašcu, autentična. Tako da je sve neka čumićka priča. Sjajno. E, vidim, ima puno sadržaja, tereni sportski, dobro, ovo je kotlarnica, dole vidim plastenik, pa imate i neke košnice, tako? Da, imamo svoj pčelinjak i šta smo uradili? Spremili smo teren za prvu api komoru. Api komora je nešto gdje se naša deca inhaliraju sa vazduhom iz košnica. To sada nema ni jedna škola, na proleće će početi to da se radi. Jesi vidi kod mene da nisam inhaliran na vreme? Pa, i malo lutam. Iduće godine kad dođe da nadoknadim sve što sam propustio kod inhaliranja, dobro? Da. To je lepo. Imate i ovo etno selo, Protino. Protino selo, to smo jedinstveni u Srbiji po tome. Imamo najstariju školsku zgradu iz 1792. godine. Oko nje smo formirali jedno šumadijsko selo iz 18. veka. A pored tog sela imamo dve ambijentalne učionice gdje učenici iz drugih škola dolaze kod nas na obrazovne programe. Mese, slavski kolač, pišu na panjevima lipe, uče o kovačkom zanatu, tako da smo jedinstveni u Srbiji po tome. Vidim da i poprima i edukativni karakter, kako izgleda mlekara, kako izgleda, ne znam... Kleta, vaja. Sve, znači vaja, da se to prosto... Dobro, deca jesu sa sela, ali i današnja deca te stvari prosto odumiru i onda lepo je da se to... To apsolutno, u Šumadiji ti objekti nestaju. Mm-hmm. Nestaju iz raznih razloga. Ovo će biti sigurno za nekih 50 godina jedino mjesto gdje će moći da vide te objekte. A inače, svi objekti imaju unutra autentične predmete iz tog perioda, tako da smo mi svojevrstan muzej na otvorenom. Od 429 domaćinstava u selu nema porodice koja nešto ne proizvodi i ne izvozi, a čak 700 do 750 hektara zemlje Čumića je pod voćem. Dušan Maksimović, voćar, nije mu to nadimak, nadimak mu je Dulenc. Neću da ga pitamo zašto Dulenc, nego ga pitamo zašto si voćar, čoveč. Pa od starine, navikli smo na taj posao i, što kaže, ja, burazir, otac, deda to se bavio, pradeda, nastavili mi tradiciju, što se kaže. Ništa konkretno nije prepisano na tebi, burazir, znači mora da se zaslužio. Nemamo ništa, nemamo ništa. Realno ništa. Sve je na oca, dedu, pa ko zaslužio, na dvojicu će da da. Znači, žena ako se zaljubi, samo te, ono, najiskrenije te voli, nije ono da kažeš materijalista. Nemam ništa, nemam ništa. Ništa, tako i kažeš, znači nemam ništa. A jel one donose nešto u mirazi ili ništa? Ništa. Ništa. Znači, oni su pobegli od svojih kuća. Znači, na dva mjesta po ništa čini uspešnog voćara. Dušane, 40 hektara pod voća. Da, raznog voća. Ne nije samo, šala. Nije šala, dosta obaveza, dosta posla, dosta ulaganja. Uh-huh. Ali ne žalimo se, tim smo putem krenuli i nastavit ćemo. Dobro, konkretno ovdje u hladnjači su ajdare. Jabuka ajdare. I samo ajdare što se jabuka tiče. Samo da, ali imali smo i ove druge sorte, slatke sorte, zlatni delišec, greni, muca, ali to je već otišlo za prodati. Dobro, kaži mi, grad Kragujevac pomaže li? Koliko može, on pomaže. Ali zadovoljni smo. Zadovoljni smo. Niste teli ti burazir u autoindustriju, nego na njivu i nemo, kako su nemo, deda, pradeda. Nemamo razloga da idemo. Dobro. Imamo lepu platu, ne žalimo. Dobro, osmeh na licu nije upala facijalisa, nego si stvarno smešao srca. To srce. Dobro. Kaži mi sad, kad se to proizvede od hladnjača, gde ide to na preradu? Za domaće tržište, za inostrano, gdje se plasira? Svuda pomalo. Do sad je išlo do prošle godine je baš se tražilo za rusko tržište. Dobro. Ove godine nešto malo stalo, traljavo.
vidjet ćemo. Znači, tu su ništa i ne hvali, već stoje, vidjet ćemo, sad će se desiti posle što se kaže nove godine. Dobro, od Ajdare ne može votka da se napravi? O, ne može, ali dobro je za Konzum. Dobro, a kaži mi, niste razmišljali nešto da se to pretoči u neke destilate, da se neka... Pa, nije da nismo razmišljali, ali nemamo vremena za to. Znači, to traži vreme. Vreme i posvećenost. Mm-hmm. Morat samo to da radi to, a mi to ne možemo, da mi radimo i ratarstvo još plus. Mm-hmm. Još jedno 40-50 hektara radimo ratarstva i ne vredi, ne može sve. Znači jedno i drugo i kažeš ljudi ne postizavaju. Do sad smo imali stočarstvo, baš pun kapacitet, sad smo malo smanjili, jer ne vidimo trenutno matematiku u tome. Dobro, kaži mi, Čumić je onako da kažemo veliko pravo... veliko selo, možda... Veliko, ali onako blago zatelasano, znači da. To je idealno, znači... Za voćarstvo. Za voćarstvo. Za voćarstvo. Mm-hmm. Za voćarstvo, pošto su kod nas male parcele, isparcelisano to. Većeg je od 2 hektara retko koja njiva da je obradiva, da ti možeš nešto intenzivno da se baviš u ratarstvu. Šta ti kaže ono iskustvo, to znači imao si te periode kad pa, malo stane pa krene pa... Imalo je, ali nikad ne treba ti na jednu godinu gledati. Aha. 5 godina uvatiš prosjek i ako se tu negdje nađeš, treba biti zadovoljan. Uh-huh. Od jedne godine ništa nema. Da će se jedne godine bide 100 dinara, jedne 20, to nije to to. Znači, sve zavisi od tržišta. Ponuda i potražnja, kao za sve. Kao i svuda, da. Kao i svuda, ponuda i potražnja. Dobro, što u startu već tako razmišljaš, znači nisi ono razmažen pa da očekuješ da se, nego uvek imaš i jednu malu zadrškicu. Ko zna šta nosi dan, šta nosi noć? Nikad se ne zna. Konja po mjesecu, a majka ga grdi, takva je majka, kaže ne kuju se konji po mesečini, evo ga Draganče Kovač. Draganče, a što se ne kuju po mesečini, što je to nešto protiv uroka ili... Pa ja nisam potkivač. I to što kažeš, ti samo znači, ti ga samo znači šta? A sve, ti si kovač. A sve manje imamo konja, sve više magaraca, ne kuju se konji po magarci, ja mislim da su u toj pesmi. Tako dobro, ovo kaže majka ga grdi, a šta kaže žena, žena nešto kaže kad se to... Ove... Ne, nije imao skupštinsku saglasnost da bi i ona učestvovala znači, u tome. Parlamentarno. Hvala Bogu. Dobro, ti si onako, ko je tvoj poslanički klub? Manjina neka si u parlamentu tom kućnom? Uvek bio i ostao. Dobro. Došlo vreme do moje kući, ne smijem da kažem nikom ništa. Dotle došlo. Hvala Bogu. Opa, bato. Ja sad gledam ovde, rodila majka, znači to su zlatne ruke. Šta je ono što, jel... Mal da se našalimo, samo da ih neko nađe na putu, ne bi uzeo. Ne bi, a? Ne bi, sigurno. A to je više govori o tome što je našao, pa nije umeo da prepozna. Znači, što zamisliš ti možeš da, što se kaže, napraviš? Pa ne zamišljam mnogo, nije mi ne pamet jača strana nikad dobro. Bila. Bog uzeo pamet, dao snagu. Šta se tamo sad, ono, prosto vidim da se tamo ovaj žar raspalio? Klasična kovačka vatra. Dobro. A ne kuje se nikad na ladno, kaže gvožđe se kuje dok je vruće, ima ona poslovica mnogo lepa, večito bitna i večito važna. Ja moram da uzmem da se vidi, ovo je sve tvojih rukodela, tako? Ha, naravno. Ovo je svećnjak? Ili čirak, kako mi ovde kažemo, u sreću madije. Dobro, je to po narudžbini ili je to na ono u ponudi? Kako ne, uvek postoji rođak, prijatelj, komšija kome to treba, ja sam u stvari više hobista nego sve drugo, znači preko zime. I negde kad pada neka kiša, da ne bi sedeo u sobi pa se svađao sa ženama, smetao njima tamo oko šporeta, tu sam i tako, eto. Je li ovo osnovno zanimanje ili si se bavio nečim još pre toga? Nije, ja sam pre svega seljak, čist poljoprivrednik, što kažu. Dobro, a ovo je hobi? Ovo je čisto hobi i u stvari što se tiče remonta ti poljoprivredni alata i toga da bi nešto radio za sebe. Vidite sami, za nas u krizu, u čitavom svetu, nema gde, ko, šta. Večito nešto fali, nešto muči, treba se zakrpi, popravi, zavari i to je to. E, sad, kad se rasklopi ta mašina, je li to ono samouk, pa ti to sad vidiš, pa tačno znaš šta bi tu sad leglo, kako se to sad se napravi? Uvek su samouki umetnici pravili remek dela. E, tako? Evo, gledate jedno. Večito je tako bilo. Dobro, znači ništa, slučajno. Dobro, posla ima? No, ravno. Zna se i za koga i uvek. Da ne pričamo. Da ne pričamo. Ima i alata, dobro, bez toga nema zanata. Pa znaš šta, mi stari majstori smo, moram da se našalim, poznati po dobrom alatu. A svaka ta alatka ima i neko svoje značenje. Jedna se zove letovanje, druga se zove zimovanje, treća vikend u Budimpešti i tako dalje i tako dalje. Znači sve to mora se ispoštovati. Da, normalno, hvala Bogu. Jer ovo nasleđeno, je li neko u familiji to već radio ili od vas počinje?
Pa nije bar da nisu radili, ali ne toliko koliko ja. Evo oni su imali nešto sitni tjelatice, mada i to tu se vidi se sad nešto od svega toga što je ostalo od dede, pradede. Ali znate kako, to je njima bilo razne, to jedno stajalo u šupi, jedno u podrumu, ovde, onde. Ja sam uspio to da objedinim, da skrpim na gomilu, mada ovde tretira se kao neka kovarnica, tu ima alata za, šta znam, 10 zanata, verovatno sve što treba u selu da se radi, popravi, skrpi, to je to. Zimi prija uz vatricu, kako je let? Pa, su vrućine. Mora da podnosimo sve. Znači, mora se podnositi. Da nismo prilagodljivi, ne bi opstali, ne bi preživeli u svakom slučaju. Znači, mora da se bude prilagodljiv, što se kaže. Već i to je to bilo. Dobro, jer neko asistira, pomaže neko? Slabo. Neće. Neće ili... Pa, znaš šta, u današnju decu više vaspitava internet i telefon i više i to zanima normalno. I teško je povatat ovde, za njih je to prevaziđeno, arhaično, teško, pa oni kažu prljavo, ja kažem nije prljavo, nego je zamazano. Tako je. Hemijski je, bakteriološki sterilno, a fizički jeste zamazano, prljavo, vidi se to na mojim rukama i tako, ali deci to ne odgovara u svakom slučaju. Naš narod kaže, svako je kovač svoje sudbine. Ako smem da dodam, neko je i proizvođač svoje rakije ili svog soka, pa šta ko voli. Gorane, ovo je carstvo destilata. Bavite se i voćarstvom i preradom, što sušeno voće, što destilati. Ovo je hrastovo bure, tako? Zašto hrastovo bure? Šta mu to hrast daje, pa onda on ima, šta, daje mu dušu, pretpostavljam? Pa između destilata i hrasta je ta sinergija. Hrast daje destilatu vaniline, daje tanine, posle recimo 10-15 godina je određene kiseline, tako da su u jednoj sinergiji stvara se jedan buke. Destilat je bezbojan, daje mu boju. Daje mu boju, da. Taj hrast koji vidite, to je srpski hrast. A je, znači, srpski hrast? Da, hrast kitnjak. Razlikuje se ružnjak i kitnjak u toj strukturi. Ova ima gušću strukturu. I dugo treba da stoji i rakija u ovim hrastu. A je li igra neku ulogu zapremina? Ovi su burići veći, ovi su manji, ovi su pa još manji. Ovi su stariji, pretpostavljam. Jeste, jeste, jeste. Ovde sad, ova buraz ovde gde mi stojimo ispred njih, to je... rakija sa geografskim poreklom Šumadijska šljivica. I ona će stojiti tu minimalno tri godine. Da ukrti, što bi rekli. Jeste. Da ukrti. Pa posle ćemo da vidimo da li će da ih ostavimo tim buradima sa tehnologom ili onda stavljamo malo veće. A koliko oni dugo, znači tu mora sad da odstoje, da odćute, što bi rekli? Pa kaže, minimalno tri godine. To je minimum neki. To je neki početak. Tu dete prohoda kod nas. Aha. Stela, hrast mu da duš. Aha. Znači, dobro, ko vodi računa o tome? Ko to sad obilazi, gradira ili već šta se tu sad sve radi? Pa tu sam ja i tehnolog. Dobro. I onda na svaki 6 mjeseci se gleda, proba se destilat. Da hrast ne dominira na destilatu. Znači, mora da bude u jednoj dobroj vezi. Kako se to prekida ili šta se već onda radi? Prebacuje se u starije bure. Dobro. Ili u veće bure. Da bi se taj odnos, da bi se ta ekstrakcija na neki način usporila, a sazrevanje da se ne uspori, već sazrevanje i starenje i dalje se odvija. Dobro, nadmorska visina Čumića oko 300 metara, to znači pogoduje za voćarstvo, idealna sredina. Ovde gdje smo mi je 380, da, a naše plantaže idu do 420 metara. To je najbolje za voćarstvo. I Mijailovići su ovde 200 godina pa i više? Da, od 821. Postoje zapisi u arhivima. Da smo se mi zapisi iz popisa, a od 1831. godine zapis da smo plaćali porez na kazan, na kljuk. Znači dokumentovan. Da, to je naša tradicija, evo 190 godina. Dobro. Kažete mi, tradicija se nekada, znači Čukundeo da se bavio isto, preneli ste i na decu?
Da, moje deca su osma generacija. Ali oni su se nešto i usavršili, tehnologija... Ćerka je absolvent na poljoprivrednom fakultetu, prehrambena tehnologija, dobro. A sin je treća godina ekonomije. Dobro, znači i oni su uključeni u posao? Jesu. I stižete, znači, da se bavite voćarstvom? Jer to voće, znači, pretvara se, ono, sušenje, ne prodajete voće kao voće? Uglavnom preradu ide. Dobro. Koliko ljudi to mora da radi da ove buriće napunite, mislim... Pa prosječno negdje od 15 do 20 ljudi svaki dan je zaposlena. To su ljudi iz Čumića? Iz okoline. Jel oni moraju da budu poznavaoci, poštovaoci, ljubitelji, jer ovo traži ljubav, ovo ne može da radi neko podmoranje. Pa kad su u pitanju destilati, to mi u familiji sa tehnologom radimo. Uh-huh. A kad je u pitanju proizvodnja voća, berba, onda tu dolaze ljudi koji su, eto, kod nas preko 15 godina, koji rade kod nas. Dobro, i koje voćke pretvarate u destilate? Šljiva, pa i, jabuka? Evo, kako prvo stiže, trešnja, višnja, znači, redom, dobro. Šljiva, jabuka. Dobro. Eto. Znači, sve je podložno vrenju. A ili ima nešto da se prebaci i u slatko, džem ili... Pa imamo sušaru i tu radimo šljivu. Sušimo, znači... šljivu. Radili smo nekad i jabuku, ali nešto to slabo ide. Sušana jabuka. Mm-hmm. Nemamo mi tu naviku da jedemo suvu jabuku. Dobro, ali neki zapad to prosto ume da prepozna? Pa dobro, male su to količine. A male su količine. Da. Za rakicu, je li to može da se preferuje i na zapad? Jeste, mi izvozimo za Australiju, sada trenutno ide za Australiju. Jel vraćaju viski ovamo Ircima, a uzimaju od vas rakiju? Pa ja ne znam da li vraćaju, ali od nas uzimaju rakiju. Od vas uzimaju? Da, dobro. Da, da. Dobro, i sami probate, tako? Sami probamo, pa, svaki dan. Svaki dan. A, da, mora. Znači, kad bi čovjek mogao da poželi, to je znači zanimanje koje ono može samo da prija. Mlad? Gorane, nasmeje se slobodno. Kad neko dobije ovakve subvencije besplatne, on osmeh se ne skide sa lica. Znači, bavite se voćarstvom i onda to voće... Da krenemo u preradu. U preradu. To nam je plan. Dobro. I to je od ministarstva poljoprivrede... Jedan deo opreme. Jedan deo. Koje smo nabavili, znači ostatak se čeka isporuka za jedno mjesec, do mjesec i pol dana, pošto imaš mašine koje stižu iz uvoza. Znači, ovo je nešto što je stiglo, to je neka oprema za ceđenje prirodnog soka. Piše 100%? Jeste. Je to ajdara? To je kolačara, kolačara, budimka, ima tu još... A znači, miks? Miks. Tri u jedan, što bi rekli. Autoktone sorte. Dobro. Sa malo hemije. U planu nam je da pređemo na neku organsku proizvodnju sa tim sortama koje su, da kažemo, otporne. Pa će da vidimo, krećemo od nule smo krenuli. Znači, sa nekim minimalnim ulogom, obratili se gradu, on nas uputio sa regionalnom agencijom koja nam pomogla oko nekog biznis plana i to nismo platili pošteno. I došli smo do toga. Dobro, sad koje su mogućnosti? Koliko se to sad može da se ono napuni, proizvede, plasira, na koje tržište, kako se to dalje? Nama je sad u cilju, znači naše voće koje imamo trenutno, na primjer, neku višnju i tu jabuku, da krenemo sa, pošto nas ima 6 u zadruzi, to sam izostavio da kažem, i sad plan nam je da prvo krenemo sa tim našim voćem, da ga, znači, preradimo, pa ako zaživi, da to krene malo... Pazi, javlja mi se da će da zaživi. Nadamo se. Nisam od ovih viđenih rašljara, ali ovako, bez rašlji sam ja utvrdio da će ovo da zaživi i mnogo mi je drago, mladi čovjek, je li ovo porodični biznis? Znači, nas 6, dobro, porodični i komšije, tu, znači nas 6 zadrugara, to su ljudi koji imamo saradnju već duži niz godina i rešili smo da se udružimo malo ozbiljnije. Dobro, više ovo nije loša ideja da se to sve pretoči u voće, odnosno u sokove, jer nešto sad voće malo stalo sad ove jabuke izlozi, to je, a? Pa osno... jabuka je ove godine baš loše, dosta baš loša, cena niska. Ali sok to trpi sve, on da, voli da se to da, prosto iskoristi, da, jer ili imate i neke hladnjače da biste i mogli da čuvate voće ili ono bolje da se to pretoči sve u sokove? Znači, ne traži neku hladnjaču, znači to na nekih od 5,
5 do 15 stepeni može da se čuva u tamnoj prostoriji, znači može da stoji duže godine. Dobro, znači to je to sve od te mehanosti. Da, ima znači tu pasterizator koji nije trenutno stigao. Znači to je nešto što ovo je cediljka, znači presa hidraulična koja treba da ocedi, to je mlin ovo ovde. Točilica. A šta je ovo kao ugljen dioksid CO2? To nešto se kao pod nekim... Pa, na primjer, ovdje se flaša i to vidite kako to izgleda. Da. Znači, da, pod pritiskom. Pod pritiskom. Jasne. Kaže, sva šest, ali primate i sedmog dopisnog člana, to jest mene. Malo da smeta, malo da... Moramo. Da degustiram. Ili imate degustatora za ovo? Za rakije, kaže, mora. Vjerojatno i za sokova. Pa i za sok probat ćemo. Evo, ja malo to grgoljam po ustima i da kažem ljudi... Izvolite, možete i vi da pijete, deco. Može da probamo i odmah. Dobro. Može se probati odmah? Može. Ajde. Evo da probamo. Znači, to je bez šećera, to nisam naglasio. Evo da se kucnemo. Živjeli. E, pa ljudi, znam, sad pošla vam voda na usta, ali nije daleko Čumić, pa možete da napravite neki posao. Sad ovih što gledaju, nek se dogovaraju. Živjeli. Živjeli. Selo Čumić zovu i selo Hrizantema jer se godišnje, verovali ili ne, izveze preko 2 miliona saksija samo ovog cveća. Plastenici porodice Maksimović. Ja ušao da ih pronađem, međutim zatvoriše se vrata i ja ostade ovde, ali nisam ni ja od juče. Malo se razumem u cveće, prepoznao sam tu gvineje, male patuljaste karanfile. Kažu da preko 300.000 ovde ima tih rasada. I sad, ove malečke, to je da se rasad uradi, temperatura konstantna. Kažu da je takva temperatura da bi mogli hladno i bananu da posadimo ili ananas. Nisu posadili, a bi mogli, nego neće. I pametno. Sad smo rekli, gvineja, petunije su ovamo bile iza isto, mali karanfilići. Tako da svašta po nešto i ovde, kad dolazite u Čumić, ne nosite cveće u gosto, sam već rekao. Jer se ljudi bave cvećarstvom. Nego, šta ko dovati? Mislim, može i flaširano, ne ljute se. Ali, da je zimi prijatno ovde, prijatno je. I što je lepo, porodica Maksimović, oni su znači familija sa onim Maksimovića što su one ajdare, jabuke, gajili, pa sada se ne poklapaju sa biznisom, ovi su se usredsredili na cveće. I nekako, samo ime kaže hortikultura. Treba čovjek ovo da voli, jer ljubav to je pola posla. Ja to pričam ženi moje. Mislim da bi vrbalo da pređemo da se bavimo i mi. Ne, neće. Što više govori o njoj nego o meni. A meni se sviđa ovo. Ne samo kad je 8. mart. Cele godine bi mogao da se bakćemo kod cveća. A kad je tako pipavo, kad bi sad mogli, mislim da malo možete bolje da vidite. Gde su broj Maksimović neko da me pustio da... Da li može brzo da se nauči ono što vredni i pametni ljudi iz srca Šumadije znaju i rade, nisam siguran. Ali sasvim je sigurno da je njihov ostanak u Srbiji i trud koji ulažu plodonosan i pravi primer svima nama kako je i tekako isplativo živeti na selu.